Dobroveče, drage moje dame, i dobrodošle u prvi u nizu prenosa uživo na kojima ćemo govoriti o životnim prekretnicama. Naša večerašnja tema je kako da staviš tačku na prošlost posle razvoda. Evo sada dok se vi uključujete polako, ja ću da kažem ovako nešto o sebi za one koji me ne znaju, a poslije ćemo naravno da nastavimo ka našoj temi. Tako da evo svi koji se uključuju, sada ćete da čujete nešto više o meni. Ja sam Tatjana Musić, teolog i IT inženjer po obrazovanju, vaš mentor za lični i profesionalni razvoj. I ovdje na profilu možete da me pratite i da vidite u stvari da ja govorim u posljednje vreme baš o tome, o novom početku, zato što se i sama nalazim na novom početku i imala sam zaista mnogo novih početaka u životu. Mislim, da moja mama bi rekla nažalost, ali ja bih rekla nekako na sreću, zato što je svaki taj novi početak u mom životu od mene podizao na neki sljedeći nivo u razvoju i od mene u stvari pravio bolju osobu. I sada ovako kada to sve posmatram iz ove sadašnje perspektive, u stvari da se sve to nije desilo u meni, a što ćete imati prilike da čujete u nekim narednim prenosima uživo, ja u stvari ne bi mogla u ovakvom kapacitetu da pomažem klijentkinjama sa kojima radim i zaista da transformišemo te živote, prvo da kažem i moj, a onda i njihov, da ih transformišemo zaista ono što bi se reklo za 180 stepeni. Tako da u stvari, što bi se reklo, u svakoj nevolji je i neki blagoslov, tako da eto to vam je što se tiče mene. Ja bih vas zamolila da kasnije u chatu napišete vaše pitanje ili ako hoćete napišite i sada, ali samo da kažem da ću kasnije da odgovaram na vaša pitanja, a da mi lepo krenemo na našu temu. I još također i da vam kažem da ovaj prenos uživo će ostati na profilu, vidjet ću čak, možda ću da ga postavim i na YouTube, tako da eto, čisto da znate da ćete moći i kasnije da pogledate, možda ako je neko od vas spriječen. Tako da, a i na ovom mjestu bi također žela da se zahvalim i svima onima koji će kasnije pogledati ovaj prenos uživo ili ti ga live. Znači naša večerašnja tema je da kako da staviš tačku na prošlost posle razvoda. Večera zaista pričamo o jednoj od najtežih, ali i najvažnijih stvari i to je u stvari to stavljanje tačke. U mnogim, što bi se reklo, stvarima u životu je bitno da znamo da stavimo tačku, što bi se reklo, i onda da krenemo dalje. Tako također i ovdje, bilo da se, ne mora sad da to zaista bude razvod, može da bude i raskid, može da bude čak i ono kada se više ne družite sa nekim vašim prijateljom ili prijateljicom, uopšte se odnosi na da kažemo prekidanje neke veze sa nekom osobom. Tako da, ali naravno govorit ćemo baš ovdje konkretno o razvodu, jer je to nešto što sam i ja zaista preživjela u ovo posljednje vrijeme. Tako da mnogi od vas možda koji me poznaju lično ne znaju da se to desilo. Ja sam nekako to sve, željela sam to da proživim sve što bi se reklo i da ja budem dobro. I znala sam da ću jednog trenutka, naravno da ću trebati to da kažem, čak ovako i javno, pošto sam, da kažem, javna ličnost, bavim se ovim čime se bavim. Ali sam čekala trenutak kada ja zaista budem bila u stanju da to sve kažem, tako da zaista znam svi vi koji možda prolazite ovo sada, jako je teško i razumem vas, zato sam i odlučila da govorim večeras na ovu temu. I koliki je to bol i koliko je teško u stvari početi iz početka, baš iz tog razloga sam odlučila da govorim o ovome, a večeras ću da vam svima pokažem u stvari tih 6 konkretnih koraka koji su meni lično pomogli i nadam se da će pomoći i vama, da u stvari zaista stavite na tačku na prošlost i da krenete dalje.
Prva i najvažnija stvar koja ne ulazi u ovih 6 koraka je to u stvari da ti treba da sklopiš sporazum, ja ga tako zovem, sporazum sama sa sobom. Da ćeš postati najbolja moguća verzija sebe. I da ćeš ti biti ona žena za koju svi kažu da je procvetala posle razvoda. Čvrsto se obaveži da ćeš svakog dana dati sve od sebe da budeš najbolja moguća verzija sebe. To je naravno jako teško na početku, ali sa malim koracima i svaki dan pomalo zaista može. Tako da to je ono što je najbitnije. Znači, to je temelj. Da ti čvrsto sama sa sobom odlučiš najbolja moguća verzija sebe i da se obavežeš na to. I onda nema vraćanja. Prvi korak je da prekineš komunikaciju ili ako nije moguće da tu komunikaciju u potpunosti prekineš, da je svedeš na minimum sa nekadašnjim partnerom. Ako u nekom slučaju možda nema dece, kao što je recimo slučaj u mom, onda je to, da kažem, na neki način najlakše, jer na taj način zaista nema više potrebe da komuniciraš. Osim nekih situacija, da kažem, administrativne prirode ili tako dalje, ali znači to je da kažem najlakše, zaista. Ako imate decu, onda se nekako potrudi da ti zaista daš ton te komunikacije, da ta komunikacija bude sa poštovanjem, da bude zaista isključivo o deci i o praktičnim stvarima u vezi sa decom. To je jako teško, tu su emocije i dalje uključene. Ja ovo ne znam lično, ali znam iz iskustva mojih klijentkinja. I to zaista može da bude ovako teško, jer na taj način ti svaki put kad vidiš, kad komuniciraš sa tim, što bi se reklo, nekadašnjim partnerom, vraća ti se puno toga, jer svi znamo da, mislim, bez obzira koliko vremena i kakav je bio taj odnos, tu je bilo i nekih jako lepih stvari, bilo je i onih, da kažem, manje lepih, ali to nekako se ti na taj način, tom komunikacijom, ti se u stvari vraćaš u to i zato treba da se trudiš, da tu isključiš koliko god je moguće taj, što bi se reklo, svoj emotivni deo i da upališ onaj, što bi se reklo, svoj logički um i da ta komunikacija bude onako jasno samo u vezi sa tim stvarima i to je to. Ali naravno što je jako bitno je da se održi to poštovanje. Zašto? Zbog te dece. Ta deca ta deca imaju i oca i majku. Moraš da misliš, ne treba da misliš samo na sebe, treba da misliš i o njima. I nemoj sebi da dozvoliš da upadneš u to da kažeš i jednu lošu reč pred svojom decom o svom nekadašnjem partneru. Bez obzira o kakvoj osobi se radi. To nije lepo, to nije dobro i ti na taj način sebe urušavaš. I to nemoj sebi da dozvoliš. Znači to je ono što iz iskustva zaista govorim mojih klijentkinja, to je jako ako se desi, to ne kažem da se dešavalo njima, ali je bilo da kažem izazovno, to je bilo onako što bi se reklo teško da se postigne, ali kada razmišljaš o tome i kada se trudiš, zaista sve može da se postigne, da jednostavno pustiš da dela svake osobe, ponašanje i postupci govore za tu osobu. Ti ne komentariši, već jednostavno radi što je najbolje moguće od sebe. I tako ćeš zaista biti poštena i pred sobom, pred Bogom prvo, pred sobom, pred svojom decom i naravno i pred svima ostalima. To je jako važno. Zato o tome pričam ovoliko dugo, iako ja nisam u toj situaciji, ali zaista znam da kažem, od iskustava drugih osoba. To
emocionalno odvajanje. Malo pre sam pomenula da je tu jako bitno da ne dozvoliš da emocije tobom vladaju, već da uključiš taj logički deo mozga. To je mnogim ljudima jako teško da postignu, ali jednostavno posmatraj to ovako. Tu, koliko već ima dece, su mali ljudi koje moja misija je da njih zaštitim. Da oni postanu najbolje moguće osobe koje mogu da postanu. I ja ću da se potrudim da ne dozvolim da moje emocije vladaju sa mnom, već da ja budem ona osoba koja vlada svojim emocijama. To je i za život, a kamoli za ovu situaciju. Zbog ove osjetljive tematike dece sam se zadržala duže na ovoj, da kažem, prvoj tački, baš zato što bi se reklo, to nam je svima poznato, kažu kad se dvoje ljudi razvedu, deca najviše ispaštaju. Pa baš zbog tog razloga sam posvetila više vremena, da kažem, ovom. Sad, ono što je također druga tačka, drugi korak koji je jako važan je to da oprostiš prvo sebi, pa onda svom bivšem partneru, pa onda svim drugim koji su eventualno nekim svojim postupcima se uključili ili dok je trajala veza ili kasnije, kako god. Znači jednostavno ono što znamo iz iskustva da je uvek najteže oprostiti sebi, ali jednostavno posmatraj to ovako. Mislim, ja sam to sebi ovako u svojoj glavi. Ja sam radila najbolje moguće što sam znala. Sada znam bolje, sada ću da radim drugačije. Opraštam sebi za ono što nisam znala, što nisam postupila kako treba. Sigurno svako od nas, svi mi svakog dana pravimo 1000 grešaka. Niko ne može da kaže da je savršen, svi smo mi ljudi i svi smo grešni i svako od nas se nekako trudi možda da uradi nešto najbolje ili po tome u kakvom je stanju on, sa kakvim se problemima suočava svakog dana, svako od nas se nekako trudi da uradi najbolje što može. Jednostavno se dešava možda nekad i nije ti dan i nisi ni ti dobro, pa onda i reaguješ onako možda kako ne bi trebalo. Tako da nemoj jednostavno oprosti sebi. Zato što to u stvari ti kad opraštaš sebi, ti u stvari sebi daješ, sebe oslobađaš time što sebi opraštaš. Ti sebe oslobađaš i kažeš ok, imam sada iskustvo, idem dalje, sada znam bolje, sada ću da radim bolje. To što nisam znala tada bolje, sada ću to da promenim i sada ću da radim bolje. Isto tako, nekadašnjem partneru. Jednostavno oprostite sve. Ono što je bilo u vezi, ono što se desilo posle, ono što se možda desilo na sudu, ono što se desilo u međuvremenu. Bilo šta, sve te poruke, sve te stvari koje su se dešavale između vas, sve to jednostavno oprosti, otpusti. Tim oproštajem i drugima ti u stvari sebi pomažeš. I to neka ti bude gorivo da kažeš ja njima opraštam. Jednostavno to puštam od sebe. To znam da je teško. Ovo je mnogim ljudima jako teško. Postoje, evo recimo jedna moja prijateljica je skoro postavila jedan video, sad mala da kažem digresija, jedan video o tome na koji način je ona recimo radi to kako u stvari oprašta drugim ljudima. Napiše to sve što se desilo i spali taj papir. Sad mogu nekima od vas će ovo da izgleda glupavo i šta ja znam, ali to je na neki način možda simbolično. Da ti kažeš ok, to se desilo, to je u prošlosti. I ti ljudi kojima treba da oprostiš. I oni su radili najbolje što su mogli u trenutku tom u kom su se oni nalazili. Neke stvari, jednostavno kako se neko ponaša prema nama, to nekada, najčešće u stvari, nema veze sa nama, već ima veze sa tim koliko ta osoba
voli sebe, koliko ta osoba poštuje sebe, koliko ta osoba ima neke svoje probleme, koliko ima samopouzdanja, koliko, sa kakvim stvarima se ta osoba u životu suočavala, šta joj se dešavalo. Znači, to ima mnogo više veze sa tim što se dešava unutar te osobe nego sa nama. Meni je iskreno trebalo jako puno da to naučim. Zato vam sad ovdje pričam o tome, zato što je to jako važno. I ti u stvari to oproštaj drugome je tvoj dar tebi. Ti se lakše osjećaš. Mržnja samo može da stvori mržnju. Nemoj da dozvoliš da se mržnja useli u tvoje srce, bez obzira šta god da se desilo. Tvoje srce treba da bude čisto, otvoreno, ispunjeno ljubavlju. Toliko ima divnih ljudi, toliko ima na ovom svetu. Zašto bi tebe mržnja prema jednoj, prema bilo čemu, prema bilo kojoj osobi, bez obzira šta god ti je ta osoba uradila u životu, zašto bi tebe ta mržnja sputavala? Zašto bi to bio teg koji bi ti nosila kroz ceo svoj život? Zašto bi to bilo nešto što ti smeta da ti ideš dalje? Ne smeš to sebi da dozvoliš. Zaista. Znam da je to proces, to ne ide ovako. Ja sad sve ovo što vam pričam, meni je trebalo jako puno vremena da dođem do tog nivoa svesti. Da bi to mogla ovako sad pred vama da ispričam. Ali zato vam i kažem, zato što je to zaista jako važno. Jer na taj način ti pomažeš sebi. Sve te druge ljude jednostavno oprosti im i nemoj da uopšte misliš o njima. Zato je ovdje bitno da tu komunikaciju, da se ta komunikacija prekine ako je ikako moguće. Da uopšte da ne ideš, da ne gledaš profil, da ne gledaš šta je ta osoba objavila, da li ti je pogledao ili pogledala story ili već šta se desilo, kakvu ti je poruku poslala. Uopšte nemoj da misliš o tome. Ti sada u ovom trenutku treba da misliš o sebi i o tome kako ćeš ti da napraviš dobar temelj za tvoj novi život. Pusti to sve, ostavi u prošlosti, to je lekcija. Ti idi dalje. Jer to duguješ sebi. Duguješ onoj većoj verziji, onoj boljoj verziji sebe, onoj koju nam je Bog dao, koju možemo da postanemo. Ako savladamo ovu stepenicu na kojoj se nalazimo sada. Uvek to posmatraj tako. Ja kada savladam ovu stepenicu, ja ću onda da se popenjem na malo veći nivo razvoja i onda ću bolje da vidim i bit će mi lakše. Ne samo što je prošla vremenska distanca, nego jednostavno vidjet ću te stvari drugačije, iz druge perspektive. Postoji ona Njegoševa, kaže, ko na brdu, aki malo stoji, više vidi nego onaj pod brdom. Hercegovka, šta ćete, Njegoš nam je negde, što bi se reklo, u korenima, ostalo nam je puno toga, onako to kad čuješ kao dete, pa kasnije malo i čitaš, mislim šta drugo da citiram u ovom ovako trenutku. Ali zaista je tako. Tako da jednostavno to posmatraš tako. Znači, jer bez oproštaja ti nećeš nikada imati mir. Nećeš imati mir samo sa sobom. A bez duhovnog mira, bez duševnog mira, bez svog unutrašnjeg mira, ti nikad nećeš biti srećna osoba. Tako da radi svoje sreće, radi svog budućeg života i napretka i svega onoga što će ti se lepo desiti. Pa dobro, možda i ružno, možda ćeš opet pogrešiti, ali nema veze, sve je to. Što sve to ide u rok službe, sve je to u našem životu i sve to u stvari nas priprema za ono što će biti u Carstvu Božijem. Mi na ovaj način učimo. Učimo se da živimo i sa drugim ljudima i da postavljamo granice i da se izborimo za sebe. Zato smo ovdje. A treba da napredujemo u meru rasta punoće Hrista. Znači, zamislite koliko mi imamo stepenica koje treba da pređemo u našem životnom razvoju. Pa to je beskonačno. Ali naravno, sad bi rekli, beskonačno pa ne možemo stignemo. Jasno, ali treba se trudimo koliko god je moguće da rastemo i da
dopremo do toga, što bi se reklo. Treći korak, sad smo došli do njega, to je one, što bi se reklo, negativne misli i one misli koje te vuku unazad. To je problem sa mnogim ljudima. Mnogi ljudi imaju najviše problem sa tim. Kad se desi to, pa krene onaj film, pa šta je bilo, pa kako se de, pa tamo, vamo, pa šta tu treba da uradiš? To su neke stvari koje sam ja naučila u mom duhovnom iskustvu i hvala Bogu na tome. To je borba sa pomislima. Tako se zove u pravoslavnoj duhovnosti i asketizmu, zove se borba sa pomislima. Mnogi to govore o tome kao borba sa negativnim mislima. I kako se boriš? Tako što prvo, znači, treba da promeniš. Da promeniš, recimo, čak kad ti to dolazi, znači tebi dođe ta neka misao, znači šta ćeš da uradiš? Promeni položaj tela. Ustani. Ako sediš, ustani. Promeni ambijent. Pokreni se. Uradi, znači, taj neki fizički pokret. Naravno, također, molitva. Ljudi, molitva je meni najviše pomogla. Ja se u ovom periodu, otkako smo se razišli, pa ja se u životu više nisam molila nego sada. Toliko je to meni značilo i zato je moj period i oporavka i svega toga, naravno tu su zaslužni neki ljudi koji su mi pomogli, o tome ću malo kasnije, ali molitva je ključna stvar. Znači, ako ne znaš neku sada molitvu, kaži ono: Bože pomozi. Gospode, pomiluj. Ja volim najviše, srodila sam se sa tom molitvom, zaista zbog mog dugogodišnjeg iskustva i praktikovanja te molitve. To je Isusova molitva: Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. Ili već ja sam nekako navikla da menjam i da govorim na grčkom jeziku: Kyrie Isu Hriste eleison me. Također skraćeno može da bude samo Gospode pomiluj ili već kako. Znači to je ono, sad ovo ne mora da bude da ja sad preporučujem svima vama koristite ovo. Vi koristite ono što radi za vas. Ja vam sad ovdje pričam iz mog iskustva. Ovo je meni pomoglo. Također mi je jako pomogla i jedna molitva koju sam napisala i dalje je izgovaram svako jutro i svako večer, ovako je na jednom A4 papiru. I tu zaista ovako, to je nekako, neću to sada da delim sa vama, ali nekako svako od nas treba da u stvari dođeš do toga da šta ti želiš u budućnosti. I da onda napišeš molitvu u skladu sa tim. Da tebi Gospod pomogne, da ti postaneš najbolja moguća verzija sebe u tome što ti želiš. I da to bude tvoje, da to bude tvojim nekim rečima. Tako da ja mislim i da to zaista govoriš onako od srca. Možeš da izgovaraš naglas, možeš da čitaš, ali to su nekako stvari koje jako pomažu. Meni su pomogle, ne znam, onim nekim ljudima možda koji ne veruju, možda njima ne pomažu, ali evo ja delim, da kažem, neko svoje iskustvo i šta je meni pomoglo. Također, jako je bitno u tom trenutku kada naiđu te, da ih nazovemo negativne misli, je da se fokusiraš na neki sadašnji trenutak. Sad ću da, recimo, dolaze ti neke tako misli, ti se fokusiraš, sad treba da uradim to nešto, na primjer, spremaš nešto, sad lepo ljuštim krompir i pažljivo, znači, gledaš kako ti to, mislim, sve žene domaćice znaju da je to automatski nešto što radimo, onako i ne razmišljamo o tome, ili nešto seckaš, već jednostavno treba da se toliko fokusiraš na taj sadašnji trenutak, to nešto konkretno sada. Čak neki stručnjaci preporučuju da recimo uzmeš, pa recimo ako, evo ja sam sad ovdje, ispred je moj sto, da uzmeš, da onako staviš ruku i da osjetiš teksturu tog stola. Ili recimo haljine tog materijala, da se fokusiraš jednostavno na to. I onda će te negativne misli koje ti u stvari dosađuju i hoće da te vrate unazad, da ti si u stvari borac i boriš se protiv svega, onda će one da odu. Naravno, ovo sve ne pričam da tuga
je proces. Ali aktivna akcija će da prekine tu spiralu boli. Ti kad se posvetiš i kad se fokusiraš onome šta ti možeš da uradiš sada, a ne da plačeš za prosutim mlekom i da razmišljaš o tome šta se desilo u prošlosti, već šta ja mogu da uradim sada, da bi meni u budućnosti život bio bolji, da bih ja bila srećnija. To je ona akcija i ono što je spasonosno za svaku osobu. I u bilo kojim drugim situacijama, a kamoli u ovoj jako teškoj i stresnoj situaciji. Tako da to je jedna od tih stvari, znači da menjaš fokus kada te misli vuku unazad, a također ono što možeš da uradiš je da napišeš to lepo na papir, kao što ova moja drugarica radi i fino da to spališ. Da jednostavno ne misliš više o tome. Da na taj način nekako simbolično, da kažem, se rešiš tog tereta i svega toga i onda će ti biti lakše jednostavno da se izboriš sa svim tim. 4. korak je da oslobodiš svoj životni prostor od onih, što bi se reklo, predmeta i stvari koji te podsjećaju na prošlost. Ako ne možeš neke stvari da baciš, jednostavno skloni u kutiju iz stana, pokloni nekome. Često se dešava, recimo meni se to desilo, posle razilaženja je usledilo i preseljenje i onda ti je tu mnogo lakše jer si ti u novom prostoru koji sa sobom nosi novu energiju i onda ti jednostavno više i te neke stvari te ne podsjećaju na to što je bilo i onda ti je mnogo lakše da sve to preboliš. Tako da o ovome malo razmišljajte. Također i recimo to oslobađanje prostora je jako bitno i u nekim drugim stvarima, da ti u stvari sav onaj višak stvari, zaista, na primjer, neke stvari, to bi trebalo čak raditi recimo na pola godine, neki to ljudi rade čak i češće, da jednostavno sve ono što ti ne treba, sve ono što bi se reklo ti ne koristi, neke stvari koje ne, ili znači da pokloniš, ili da ako nešto nije za poklanjanje, to nešto ne bi niko drugi koristio, da to jednostavno baciš. Postoji u ovoj prodavnici H&M da jednostavno doneseš staru tu garderobu koju više ne nosiš i onda dobiješ neki popust za neku novu garderobu. Mi sad pričam praktično o ovome, ali jednostavno to može da se odnosi na neke druge stvari. To je jako, jako važno zato što sve to nekako utiče na nas i taj prostor koji je oko nas je jako bitno da bude uredan, da bude onako što bi se reklo u redu. Evo ja sam sad jedna mala digresija, ali recimo danas sam napravila ovo osvjetljenje, ovo što vidite tu iza mene, ove LED sijalice, to sam kupila u Ikei i danas sam onako malo majstorisala po stanu i odmah sam to postavila i mnogo sam srećna kako to sad ovako jako lepo izgleda i baš mi je onako wow, ova moja pozadina, jer u stvari meni je jako važno, ovo je u stvari moj radni deo stana u kom živim. I ovdje u stvari se dešavaju ti sastanci sa mojim klijentkinjama, tako da mi je jako onako nekako bitno da to bude ovako jako lepo i podsticajno, da bude to neki onako lep ambijent i za njih i za mene u svakom slučaju najvažnije, jer ja tu boravim, što bi se reklo, stalno. Tako da nekako razmišljajte malo i o tome da nekako povedete računa zaista i da taj svoj životni prostor onako lepo sredite. Tako da je to što se tiče te 4. tačke. Sad 5. tačka je da ono što smo rekli i na početku, a to je da radiš na sebi i na svom poslu. Zašto je ovo jako važno? Zato što ti rad vraća osjećaj i vrednosti i daje ti snagu. I tvoje samopouzdanje raste kada vidiš neke rezultate. I to je pre svega dokaz tebi da ti vrediš, da ti radiš, da ti stvaraš, a onda je dokaz i drugima. I to je ono kad kažemo, ti znači možeš da izabereš, što bi rekao moj mentor Dragan Vlah,
Kaže, da li ćeš od svog života da napraviš senzaciju ili katastrofu? I ti si za to odgovorna. I da li ćeš ti biti ona žena za koju će svi da kažu da je procvetala posle razvoda ili za onu koja je upala totalno u depresiju i napravila neki haos od svog života i ne može da se sastavi. Znači, to sve zavisi od tebe. A ono što vam ja zaista svima od sveg srca preporučujem je da radite na sebi svaki dan. Znači, pored posla na koji ideš, radiš, znači trudi se da tu radiš koliko god je moguće. Ok, što bi se reklo. U prvim danima će to biti jako teško. Kaži, ne moraš svim kolegama da kažeš, kaži šefu, šefici, to nekom pretpostavljenom, znači ako deliš kancelariju s nekim, kaži toj osobi. U takvoj si situaciji da ljudi imaju malo razumevanja za tebe u tom prvom periodu. Ali to ne može da traje u nedogled. Svi će ljudi da imaju razumevanja mjesec dana za tebe. Posle toga se očekuje da ti se vratiš u punom kapacitetu, što je potpuno normalno. I ti onda, zaista, bit će ti teško tih prvih mjesec dana. Ali korak po korak. Jednostavno radiš, ne razmišljaš. Znači negativno, ti se fokusiraš na posao, znači negativne misli nemaju upliva. Ti razmišljaš, fokusiraš se maksimalno na posao, na ono što trenutno radiš. I to je jako važno. I to te čupa. I trudi se da radiš na sebi. Znači, da jedeš kvalitetno, hranjivo. Da ne ono kao u onim američkim filmovima raskinula s momkom i ona kutija čitava sladoleda, ne znam, nija sedi, gleda filmove, mračno sve okolo, naručuje picu i tako dalje u pidžami, nije se tuširala 5 dana. Znači, to ne smeš sebi da dozvoliš. Znači, to ni slučajno. Jednostavno moraš da vodiš računa o sebi. Šta smo rekli? Znači da se hranimo kako treba. Da izađeš da prošetaš. Uvek. Svako ima neku poverljivu drugaricu, nekoga ko je najbliži sa tom osobom. Nemoj da pričaš, što bi se reklo dalje, o situaciji, o svim tim stvarima. Nemoj da to širiš, niti na taj način. Znači gubiš poštovanje prvo sebe, a onda i svih ostalih i gubiš svoje dostojanstvo. Već odaberi 1 ili 2 osobe, zaista od poverenja, koje zaista su iskrene i koje su ti pravi prijatelji. I sa njima pričaj otvoreno o svemu. I to su ti ono što bi se reklo tvoji najveći saveznici. Sa njima jednostavno se potpuno otvori i pred njima možeš i da zaplačeš i već šta god i da kažeš sve ono što ti je na srcu, zato što ti sva ta osjećanja moraš da preživiš, moraš to da izbaciš iz sebe. Jer nenormalno je i nemoguće da ti ja sad kao da ništa nije bilo. To nije normalno. Pa ne znam ko me prati od sredine juna, pa evo do posle odmora vidjeli ste da se nisam nešto mnogo pojavljivala na društvenim mrežama. Prenosa uživo naravno da nije bilo, a nisam sposobna bila za njih. Sada sam, hvala Bogu, sposobna i evo krećemo dalje. Znači moraš jednostavno, neke stvari moraju da se preboluju, moraš to da proživiš da bi mogla da ideš dalje. Mora to sve da, što bi se reklo, izađe, da se isceli posle toga i da se preboli i da kreneš dalje. Mora tako, ne može drugačije. A oni ljudi, zašto je rad na sebi važan i zašto je taj mentalitet rasta jako bitan ovdje? Zato što ti sve vreme dok sažaljevaš sebe, pa te drugi ljudi, pa vidi, jadna ona, ili jadan on, pa kako, pa šta ti se to desi? To je sve onaj mentalitet žrtve. To samo sažaljenje drugih osoba tebi ne koristi. Ti ljudi ti naravno žele dobro, oni to žele na neki način, na taj način ti pokazuju da im je stalo do tebe i to je okej, nemoj da im zameraš zbog toga.
Oni se također trude da pomognu, da urade ono najbolje moguće. Neki te ljudi možda ispituju jer misle da ti je možda glupo, da nećeš da pričaš o tome, a možda nemaš s kim i tako dalje. Naravno, neki ljudi te ispituju zato što hoće posle da pričaju o tome šta se desilo i da iznose prlja veš i tračevi i tako dalje. Znači, toga se čuvaj i to nipošto. Znači, nemoj sebi da dozvoliš da kažeš i jednu lošu reč o svom bivšem partneru. Znači, to je jako bitno. Time, znači, svoje dostojanstvo održavaš i održavaš dostojanstvo te osobe. Jer ta osoba sa tom osobom si provela neko vreme. Provela si neke godine. I onda sad ti ako pričaš, pa sad ti ne valja, a nekad ti je valjao. Pa kakva si ti, ako ti je nekad valjao, sad ti ne valja. Pa onda to nije u redu. To posmatraj na taj način. Tako da treba jednostavno da razmišljaš o tome na taj način i onda će ti sve biti mnogo lakše. Zašto pričam ovdje o mentalitetu žrtve i o mentalitetu rasta? Zato što mnogi ljudi, ja sam nažalost imala situaciju da vidim te ljude, godinama su ostali u tom samosažaljenju. To su ljudi koji nisu mrdnuli, koji i dalje proživljavaju sav taj pakao što je najstrašnije. To što se desilo i u njihovim glavama poraslo do ogromnih, znači, razmera. U principu, ok, možda je to stvarno bilo strašno, ali kako čovjek vrti taj film, to sve više raste. To je ta negativna spirala koja sve više raste i preuzima tebe. Ne smeš to sebi da dozvoliš. Zato treba da staviš tačku na to i kreneš dalje. Zato je ovaj live ovdje. O tome pričamo. I treba zaista da razmišljaš o tome ako ti voliš sebe. Pa ti ćeš da uradiš za sebe ono što je najbolje moguće. Ovo ti ne koristi. To samo sažaljenje. Jadna ja, pa zašto se to meni dešava? Pa znaš, pa imam, ne znam, nije ovako se. Pa desilo se. Dešava se. Desit će ti se opet nešto loše. Ali ti treba to da posmatraš kao jedan problem koji treba da rešiš. To treba da posmatraš tako. I kada ga posmatraš tako, i kao lekciju da nešto naučiš. Jer se nama mnoge stvari nam ponovo dolaze u život. Zašto? Zato što mi nismo naučili neku lekciju. Zato što se mi nismo popeli na neki stepen razvoja i umno i duhovno i svakako. I emocionalno. Znači mi se nismo popeli na neki stepen i zato se nama to ponavlja da bismo mi naučili lekciju. I da bismo shvatili jednom za svagda, to više ne smem da radim, već treba da radim ovo. Zato se to dešava. I kad kažu ljudi zašto se tako loše neke stvari dešavaju dobrim ljudima, pa baš zato što su dobri, zato što treba da budu još bolji. A kako mi učimo? Učimo kroz te probleme, kroz te nevolje. Naravno, bolje bi bilo da mi učimo na tuđem iskustvu, ali to se jako teško dešava. Može sada meni da priča, recimo moj mentor i tako on meni priča, kaže neke stvari, upozori me na nešto. Ok, naravno da ja poslušam njega. Mnogi isto tako kao što i moje klijentkinje, ali što bi se reklo, ipak dok se ti sama ne opečeš, nisi u potpunosti naučila tu lekciju. Jer tebi to sve drugačije izgleda kad tebi neko drugi priča o tome. Ali kad ti to doživiš, kad ti to proživiš, pa kad ti sama to shvatiš, kad prođeš tim putem, onda si ti diplomirala, što bi se reklo na tom nivou, i možeš da ideš dalje. I to je jako bitno. Tako, postoji ona izreka ko zna zbog čega je to dobro. Zato što u svakoj nevolji je seme uspeha. Ja u to duboko verujem. U svakom iskušenju je seme one vrline i onog našeg blagoslova i te blagodati koju nam Bog nam daje blagodat. Naravno, i on nam pomaže. Ali on također kaže da,
ali ti moraš da uradiš, ti moraš da napraviš taj prvi korak. Ja ću tu, ja ću da te pomognem, ja ću da te vodim za ruku, ali ti moraš da koračaš. I to je ono što je mnogim ljudima jako teško. Evo sad vidim da hoće neko da bude u live, ali kasnije može, vidjet ću, možeš da napišeš u chatu ako imaš neko pitanje, zato što smo nekako, planirala sam da ispričam ovo sve, ima još samo jedna tačka, pa ću posle da otvorim za ovaj Q&A, što bi se reklo za postavljanje pitanja i odgovore, tako da budi malo strpljiva, pa kasnije ćeš moći da postaviš pitanja, ja ću da se vratim u chat da vidim šta je bilo. Tako da, to je što se tiče ličnog razvoja, zaista ne znam koliko da vam više i šta god da vam kažem, bilo bi više suludo i ponavljala bi se, ali jednostavno moraš da radiš na sebi ili ćeš da propadneš i to je to. Eto. I ono što je recimo jako bitno, ovo je savjet koji sam ja dobila od moje mentorke Ane Suarez, a to je svake nedelje jedna stvar koja tebi, ono što bi se reklo, koja te čini srećnom. Nešto u stvari da neguješ sebe. Da li je to odlazak od frizera, da li je to odlazak u bioskop, da li je to odlazak u spa centar, da li je to čitanje knjige na nekoj klupici u prirodi, da li je to šetnja pored keja, šta god daje, kako god si u mogućnosti. Znači nešto učini da sebi ugodiš. Bar jednu stvar. Na taj način pokazuješ da si vredna i da sebi ugađaš. Da to ne bude ono ugađanje u, čokoladi i tako drugim stvarima. Sad ću sebe da častim, nija nekim kolačem, već ovako nečim što zaista celom tvom biću godi i nešto što ti ovako, što bi se reklo, pomaže. Tako da ja recimo volim to da odem recimo kod frizera i isfeniram se i onda nekako i sama sebi ovako lepo izgledam i nekako sam i srećna i potpuno drugačije. To svaka žena zna kad se isfenira, pa onako posle koliko sebi ovako lepše izgleda i mnogo je bitna ta slika o sebi i iz tog razloga je ovo, tako da eto, možete to da koristite, tako da eto. Jer to u stvari zaista ta briga o sebi, to nije luksus, to je potreba. I na taj način pokazuješ ljubav prema sebi, jer ako ti ne voliš sebe, pa onda ne možeš da voliš ni druge. I kako će te onda i drugi voleti? Jer ti moraš prvo da voliš sebe, da bi te drugi volili. Ne pričamo sad ovdje o sebičnosti, već pričamo zaista o onoj zdravoj ljubavi prema sebi, da zaista voliš i da poštuješ sebe i na taj način stvaraš tu sliku u sebi da si ti vredna zaista svega toga dobrog i svega toga što želiš da postigneš u budućnosti. I svakim tom, da kažem, nekom malom radosti ti u stvari puniš sebi baterije i što bi se reklo dodaješ na onu plus stranu još jednu stvar. Znači, naravno, ne moraš sve odmah, da zaključimo što bi se reklo, ali počni od jednog koraka svaki dan. Pa svaki dan po jedan korak, pa onda za nedelju dana pa 2 koraka svakog dana. Znači to je, kad se okreneš posle na mjesec dana, to je ogroman pomak. Jer u stvari ono što svako od nas razmišlja o tome, razvod nije kraj, već je razvod novi početak tvog novog života. I nemoj da sebe na neki način da govoriš pa kako, jer jednostavno neki ljudi su nama trebali da nam budu saputnici u određenom periodu našeg života. I oni su bili odlični i super i bili su nam partneri u tom periodu života i zaista smo prošli fenomenalne stvari zajedno i sve je to bilo super, ali jednostavno kad se otvara neko novo poglavlje, kad ti vidiš jednostavno da se putevi razilaze, da ne posmatrate budućnost više isto, onda je vreme da jednostavno kreneš dalje, da staviš tačku na prošlost, da kreneš dalje i onda ide tvoj novi početak i to je ono što je sada pred tobom. Eto. Što se tiče toga, ja bi sad na ovo mjesto pre Q&A dela također bih rekla da sam otvorila upis na moj mentorski program, traje do 15. oktobra, tako da baš
radimo na ovim raznoraznim stvarima, što bi se reklo, a svi vi koji me pratite već duže znate da ja zaista pomažem onim damama koje žele da pronađu svoju svrhu i da se obogate u svim aspektima života, šta god bogatstvo za svaku od njih značilo. Tako da to je u stvari ono što ja radim sa svojim klijentkinjama i to je ono što mene ispunjava i što je moja misija, zaista životna, i to je moja svrha. I ono što ja sada zaista mogu da kažem sa ono što bi se reklo punim srcem je to da ja živim svoju svrhu i da sve ovo što ovdje radim je zaista ono što ja želim i što je, zbog čega sam u stvari ja ovdje. Tako da eto, ko je zainteresovan za program može da se javi porukom, tako da napravit ćemo posle neku konsultaciju da vidimo da li smo, što bi se reklo, fit za saradnju, da li ja mogu zaista vama da pomognem, jer ja nekako volim da popričam sa svim mojim klijentkinjama, sa da kažem zainteresovanim damama pre nego što postanu klijentkinje, da vidim da li se mi, što bi se reklo, nekako energetski poklapamo i ovako i duhovno i sve. Ja jednostavno osjetim kome mogu da pomognem, kome ne mogu da pomognem, jednostavno ne predstavljam ni ponudu, ni tišta, već jednostavno završim taj poziv, tako da to je ono i onda posle zaista onda tu nema greške, tako da eto to je to. Sada, znači, svi vi koji ste možda nešto pisali u chatu ili imate neko pitanje, slobodno, znači možete da napišete nešto. Evo ja ću sada da vratim ovo sve, da vidim šta je bilo iz početka. Evo ovdje sad vidim raznorazni ljudi su se uključivali. Baš mi je drago, evo hvala zaista svima koji su se uključivali, neki su se možda kasnije su možda otišli i tako dalje, svako ima, što bi se reklo, obaveze i sad je također i evo vidim neki su slali srca, sestra moja i još jedna isto divna dama, tako da eto slobodno znači napišite u chatu, pošto ne bi zaista da puštam nekoga u prenos uživo da se uključuje ovako video, zato što ajde sačuvamo privatnost svake osobe, možemo ovako da popričamo, tu sam za vas, možete konsultaciju, ako nećete na program uopšte nije važno. Znači ja se trudim na toj konsultaciji da pomognem svima, što se kaže, ja imam jedan mozak i jednu dušu i jedno srce i kad me plaćate i kada ne plaćate, to je isto, dobit ćete isto za to vreme, naravno koliko traje konsultacija, tako da jer zaista kad nešto ovako ostaje javno ne bi drugi ljudi možda ne bi baš bili, što bi se reklo, u vezi sa tim da zaista bude to javno, da ostane na internetu, tako da, a ne bi da sečem, već jednostavno da bude to tako. Tako slobodno možete postaviti pitanje. Jovana, slobodno napiši pitanje u chatu ako imaš, a ja sam dobila neka pitanja. Tako da sada ću da pročitam ono što kaže, kaže ako moram da komuniciram sa bivšim zbog dece. Pa o tome smo pričali, znači kratko, jasno, praktično, samo o deci, jednostavno trudi se da te to sve sve ove taktike o kojima smo pričali, trudi se da te to ne pogađa, znam da je teško i to je, obično je to ženama zaista najteže i posebno se dešava da, nažalost, koliko god se mi trudili, koliko god mi bili, znači one osobe koje govore lepo o bivšim partnerima, da ta druga strana možda nije na tom, ja bih rekla, nivou svesti i na tom nivou razvoja i srca i svega. Tako da, nažalost, dešava se sa druge strane da to, ali ono što je važno je da ne razmišljaš o tome tako, svako pokazuje svoje lice i svako u stvari o sebi govori svim tim što govori i kako se ponaša, a deca će prepoznati ko je u stvari tu, što se kaže, bio kako treba, ko nije bio kako treba i
srce to nepodnošljivo. Nepogrešivo srce prepoznaje šta je kako treba, šta nije kako treba, tako da to je što se tiče toga. Koliko traje proces oporavka, to također sam to pitanje dobila. Jednostavno zaista nema univerzalnog roka. Mnogim ljudima treba jako puno vremena za to. Fokus na sebe skraćuje, ako radiš sa mentorom skraćuje. Zaista ja sam neizmjerno zahvalna mojim mentorima i Draganu Vlahu i njegove supruzi Ani Suarez. Oni su mi jako mnogo pomogli da kroz sve ovo prođe mnogo brže, mnogo bezbolnije, mnogo lakše. Nije bilo lako, ali zahvaljujući njima sam zaista ovo sve prošla mnogo lakše. Zahvaljujem se također i mojim divnim prijateljicama koje su mi mnogo pomogle, naravno i mojoj mami i mom bratu koji su tu bili uvek za mene i znam da su uvek tu za mene. Tako da jako je važno da ipak imate te ljude koji su vam podrška jer znate kako, u takvim situacijama mnogi recimo zajednički prijatelji tada onako padaju maske. Mnogi neki članovi porodice mislili ste ovako ili onako, tada se jednostavno vidi ko je ko ali treba jednostavno čovjek da razmišlja o sebi i o tome da on treba da ide naprijed. U stvari, znači, razmišlja o tome, ja treba da idem naprijed, ja treba da rastem i ja ću da uradim sve što je u mojoj mogućnosti da to bude tako. Eto, ja ću da dam sve od sebe, molit ću se Bogu da mi i on pomogne, ovi drugi ljudi su tu da mi budu, što se kaže, vetar u leđa, da mi pomažu i tako dalje, ali čupaj se, nemoj se vraćati. Razgovore, šta je bilo, kako je, pa zašto nisi ovako, pa šta je moglo da bude, pa trebala si ovako, trebala si onako. Od toga beži glavom bez obzira. Desilo se šta se desilo. Bilo je kako je bilo. To je u prošlosti, ne možeš to da promeniš. Ono što možeš da promeniš je to kako ti sada reaguješ na to sve. Ti znači možeš da promeniš svoju reakciju na to sve. Kažeš jednostavno, ovako se ispraviš, kaže, ja želim da budem srećna i želim da postignem mnogo toga u životu. To mi ne koristi, idem dalje. Ovo je mnogo lakše reći nego učiniti, ali to činiš svaki dan, svim tim malim koracima kojima smo rekli. Znači, da se hraniš dobro, da se trudiš da imaš fizičku aktivnost, da razmišljaš o tome, tu svoju mentalnu snagu, taj svoj mentalni kapacitet, da je iskoristiš na nešto korisno, na nešto što tebe gura napred, da kreneš da učiš nešto novo, da kreneš da razvijaš sebe, svoje talente, svoje mogućnosti, da to kreneš da radiš što bolje na tom tvom poslu. Što bi se reklo da se trudiš da napreduješ i finansijski, i mentalno, i ovako emotivno, sve znači potpuno. Da, što bi se reklo, nabaciš svoj najlepši osmeh, da se našminkaš, da se središ, da odeš kod frizera, da obučeš najlepšu haljinu, da izađeš, da digneš glavu, da se onako, i taj pokret tela, to je jako bitno, nekako ne da budeš onako savijena pod svim tim teretom svega toga što se desilo naprotiv. Lepo da se ispraviš i da kreneš. Što se kaže, život ti je zadao udarac, ali ti treba da uzvratiš, a ne da ostaneš i da ležiš. Jer Bog nas je stvorio od mnogo jačeg materijala od tog da bismo ležali. Možemo mnogo više. I tvoje je da uzvratiš i da kreneš i da ideš dalje i to nezaustavljivo da ideš dalje. Eto. Toliko od mene što se tiče ovoga. Ja bi samo ovako htjela, ovako u zaključku što bi se reklo, da kažem svima, da se zaista svima zahvalim što ste bili ovdje večeras
i što ste pod ovaj trenutak ovdje, eto, ovaj trenutak vašeg života, što ste odlučili da budete sa mnom. Zapamtite da razvod nije kraj, već prilika da se ponovo izgradiš i da procvetaš i da postaneš najbolja moguća verzija sebe. I još jednom ću da kažem, ako ti je potrebna podrška na tom putu, javi se, tu sam za tebe, tako da slobodno se javi u DM. I ono što vam zaista svima želim je mir, snaga i vera u sebe. I vidimo se uskoro sljedeće subote uveče u ovo vreme. Ćemo da pričamo o jednoj drugoj, što bi se reklo, prekretnici u životu, tako da koju sam također preživjela, što bi se reklo, na sopstvenoj koži. Ja sada pomažem mojim klijentkinjama koje prolaze kroz isto to, tako da pričat ćemo o tome. Pratite profil pa ćete vidjeti šta će biti tema sljedeći put. Želim vam zaista ovako divno večer, još možete subota večer, izađite malo, prošetajte negde. Tako da evo i sutrašnji dan, imamo još taj jedan dan vikenda, želim vam zaista sve najbolje i sve najlepše i u vašem životu i da se zaista radujemo i da se, večera sam zaista puno puta rekla to, ali još jednom ću da kažem, zato što je to mnogo značajno da razmišljamo o tome, da zaista se trudimo da budemo najbolje moguće verzije sebe i onda će sve ostalo biti lakše. Hvala vam mnogo svima, laku noć, prijatno.